Da, e, tu ga me. A bre, tato, šta je ovo? Ovo li orahovi? Kako orahovi? E, kuvana orahovina, čista, vidi, udri da vidiš. Čista. Udri, sinko, ej. Čule, sad ćemo ti naselje. Udri s glavu. Znajke, neke svećme i tebi. Babo, daj slatko, bre, daj vodu. A, boga mi, drožju. Lepo. Moglo bi neko meže da padne, babo. A, pići, hajde, živim, pići. Dobro, još da zapevamo, fino šule, lati vera, fino. Znate vi, tata, kad smo se mi ovde uselili? Znam. 4 meseca ja se ganjam za cenu za ovaj šifonjera, vidi ga. A pre toga, slabo sam stajao s pare, znaš. Spržolji me neka suša udari, pa me napade neka filoksera, pa me utepa grad. I na kraju me dokusuri kiša. A bre, tata, mogu si nešto lakše da nam kupiš? Moramo i lakše, pa da mogu ovarati, ko za luste. Ne, nemoj ti meni, pusti to ovako. Pogledaj ga, ima 300 kila u njega, ko od olovoda je. I deco ima da ti se služeš njega. Selimo se, bre, čoveče, selimo! Sa sreći.